Za počiniocem ovog gnusnog zločina se i dalje traga. Vesna Zmijanac pre nekoliko dana vratila se sa nastupa nakon zahtevne operacije srca, ali umesto da uživa u svom uspehu, pevačicu su dočekale užasne vesti sa Bukulje. Kako Alo saznaje, Vesnin pas rase Jack Russell ubijen je pre 3 dana u dvorištu njene vikendice na Bukulji, a policija i dalje traga za počiniocima. Dok je Vesna Zmijanac bila u Beogradu pre 3 dana, nepoznate osobe prišle su ogradi njenog imanja na Bukulji, lovačku pušku mu bili njenu Kerušu. U tom trenutku u dvorištu su bili njeni štenci koji imaju samo 6 meseci. Njih nisu dirali, ispričao žitelj Bukulje koji je otkrio da je pevačica odmah obaveštena o tom gnusnom zločinu.